Fali kiše, sitne su. Male. Sitne. Još kad se suše, bit će skroz male. Takve su. Dobre su. Slatke su, lipe su. Zrile su. Taman, nećemo ih tribati, nisam poravati, nego ćemo ih samo onako baciti na graziole. Da. Sitne su. Nema kiše. Ajde, Bože, malo daj kiše. Da nas sada čuju muževi sa kišom. Od juče moramo malo prevrniti, da ćemo se prebaciti na ove donje. Još par dana i one su gotove. One su i slatke. Biće lipe na lisku, malo kad ih budemo nizali, malo šarenila. Ništa ti se ne prije. Ove su bolje da snimaš, no da sam dalje gledaju gledaj. Ovako se radi i ovako se prodaje i ližemo ovako sve.